Znači, ovo je još jedan live za grupu Kosmični čovjek, ja sam Božidar Mačić, Večeras ćemo pričati o jednoj interesantnoj temi. Ime ove teme, a da kažem odabrane teme, je potraga za samim sobom, prva i večna misterija. Evo vidim, ajde kako se zove, da odmah krenemo kako se zove u tu priču ili tu avanturu. Šta bi ja mogao da kažem? Opa, samo da stavim mikrofon, što sam zaboravio. Šta bi ja mogao da kažem o tome iz mog ličnog iskustva? Znači, ako bi sad krenuo da ulazim u memoriju, to bi imalo jako puno da se priča, a ne bi imalo puno neke poente. Ali ja ću samo kratko to dohvatiti, čisto da imamo neku formu, da kažem. Znači ovako, od malena, znači ja pretpostavljam kao i većina drugih ljudi ili svi drugi ljudi, su se pitali u stvari ko su oni, zašto se nalaze ovde, šta je ovaj svet, odakle dolaze svi ti ljudi. Bukvalno misterija sveta gledajući kroz oči, eto da kažemo, jednog ljudskog bića. Znači, da li je to došlo nekom ranije ili nekom kasnije, u svakom možemo da kažemo da se u jednom trenutku svako zapitao nešto slično, znači vezano za svoje sopstveno, da kažemo, biće. Ko je stvaraju čovjek taj koji doživljava cijelo to iskustvo. Sad ovako, čovjek kao fizičko biće, on ima nešto što se zove sazrevanje. Znači, kao i svako drugo biće na ovoj zemlji ovdje, skoro svako drugo biće, čovjek ima telo i to telo ima određene faze sazrevanja. Kroz sazrevanje čovjek jako puno uči o svom telu, njegovim karakteristikama, njegovim sposobnostima, manama, ograničenjima i tako dalje. I sad, pošto je čovjek od starta vrlo često, ne uvek, mogu da kažem ja sam poistovećen od starta bio sa tim fizičkim telom, sa ovdje fizičkim telom i to sam smatrao da sam ja. I onda sam jako puno učio, da kažemo, o sebi. A u stvari ono o čemu sam ja jako puno učio i otkrivao, to je o ovom telu. Jako puno o ovom telu ovdje. I također o nečemu što bi mi mogli da zovemo Znači, o tim nekim mentalnim karakteristikama koje čovjek također ima ili posjeduje ili koristi, moglo bi da se kaže. O tim emocijama koje ima, o tim mislima koje ima, o navikama koje ima, o rasudi, o razumu, nerazumu i tako dalje. To je sve također, može da se kaže, put otkrivanja čovjeka samog ili ono što smo mi. Međutim, ono što se dešava da, koliko sam ja video, u jednom trenutku, sad kod nekog je ranije, kod nekog kasnije, sve zavisi, dođe se do jedne određenog znanja ili realizacije da čovjek zapravo, on ne uči o samom sebi, nego ono o čemu on uči o nečemu drugom. I sad šta to drugo može biti? To može biti fizičko telo, to mogu biti mentalni kapaciteti, možemo da kažemo i karakter, ajde da kažemo, znači neke osobine umne i može da uči o svojim sposobnostima, o svojim ograničenjima, o svemu nečemu što sačinjava to što mi zovemo ljudsko biće, što je vidljivo nama, na neki način možemo to da vidimo, da iskusimo. Znači, čovjek uči o tome i on u stvari samo o tome i može da uči iz moje perspektive, iz mojeg iskustva. I ta potraga, zapravo, ona se transformiše u toku tih, kako da kažem, u toku tog učenja o sebi i o svetu, ona se transformiše iz učenja o svetu i učenja o ovom ovdje telu i o umu, ona se transformiše u nešto što bi mi mogli da kažemo u potragu za nečim što je van toga. Znači, van tela, van uma, van sveta. Šta to može da bude? I zašto uopšte, odakle nama ta ideja o tome? Pa ideja dolazi, može da dođe iz, ajde da kažemo, iz raznih uglova. Većini ljudi sa kojima sam ja komunicirao i meni samom također u jednom periodu života je bilo iz straha od smrti, od nestajanja.
Znači, da li postoji nešto što zapravo preživljava? I ako postoji, šta je to? I tu zapravo kreće u stvari potraga za nešto što bi čovjek nazvao pravim sobom, za svojom dušom, za onim što je on. Sad to može da bude u jako puno varijacija. Može da se desi da čovjek, na primjer, je u potrazi za nečim, za što je on došao, za nekom svrhom ovdje, za nekom velikom ljubavlju koju on gaji, za nešto, za nekom svrhom, za nekom misijom, za nečim što će njegov ovaj život ovdje učiniti da ima neki viši smisao od samo onog na izgled. Znači samo od onog da jedemo, da pijemo, da izbacimo to iz sebe, da se razmnožimo, da imamo decu, da imamo ženu, da imamo porodicu i tako dalje. Znači naspram tog očiglednog. I zašto uopšte čovjek žudi za bilo čim drugim? Znači žudi zato što osjeća da postoji još nešto više, o tome se radi. Znači može i iz tog ugla također to da dođe. Ne samo iz straha, nego da čovjek većinu svog života, u kom god je stadijumu trenutno, osjeća da postoji nešto više, ali ne zna tačno šta je. Tako da je osjećaj, iz moje perspektive, mnogo verodostojniji nego bilo kakav mentalni ili fizički dokaz što čovjek sam sebi može da proizvede ili drugima. Zato što osjećaj, to možemo da kažemo da to čak nije ni dokaz, ali to je indikacija neke unutrašnje sfere, kao neki suptilni dokaz za nešto za što mi tačno ne znamo šta je, ali vidimo, osjećamo da to postoji, da kažemo. To je taj osjećaj. E sad, u stvari, zapravo jako puno potraga, ili kažemo potraga za samim sobom, proističe upravo iz tog osjećaja za nečim višim, za nečim drugačijim, za nečim što nije ovo samo što na izgled postoji, samo za ovo što propada, što umire, što se rađa, što ima taj ciklus u sebi. Znači, iz različitih uglova čovjek može da pristupi i da uđe u tu potragu za samim sobom, ili u to, možemo da kažemo, istragu o samom sebi. Znači, vrlo je retko iz moje, da kažemo, skromne perspektive i iskustva, 30 godina, 38 godina od ovog fizičkog postojanja kao Božidara, ja sam retko nailazio na ljude, upoređujući sa celinom ljudi koji sam video, sa brojem ljudi koji sam video, retko sam video da je neko zaista zainteresovan za samog sebe. Ja sam vidio da su ljudi zainteresovani za svoje telo i vidio sam da su ljudi zainteresovani za svoje mentalne kapacitete i za svoje karakterne te osobine, pa hoće da ih menjaju, da poboljšavaju i tako dalje, da poboljšaju, da kažemo, neki kvalitet svog života. Drugim rečima, da menjaju, znači da modifikuju, da naprave da bude bolje. Ali vrlo je retko, ono na što sam ja nailazio, što ne mora da znači da je bolje u bilo kom smislu, samo da je retko, na čoveka, bez obzira da li je u pitanju muški ili ženski pol, koji je istinski zainteresovan ili zainteresovan za same sebe. Znači ne da menja, nego samo da vidi šta je. Znači da mu se pokaže ili da pronađe o čemu se tu radi, šta je to. Jer čovjek kada pronađe ili otkrije šta je on ili šta je ona, iz mog iskustva do sadašnjeg, tek onda može da se dođe do neke ideje o promjeni. Znači ako nam se ne sviđa to što smo mi otkrili, mi ćemo to da menjamo. Ali interesantna je stvar, da li to znači onda da čovjek, da i u istinski njegovo biće je promenljivo. Znači, da li to znači da smo mi nešto što može da se menja zapravo i što treba da se menja na bolje. Znači, ja sam sad otkrio da sam ja takav i takav čovjek ili to i to biće ili ta energija, meni se to ne sviđa. I ja ću sad to da promenim. Da li je moguće da smo mi napravljeni ili stvoreni ili postojimo ovakvi kakvi jesmo i kad otkrijemo šta smo da se to nama ne sviđa? Da li je to moguće uopšte? Ili možda smo mi otkrili nešto, još jednu stvar koja samo liči na nas, ali nismo mi. Neku našu karakteristiku, možda mentalnu ili fizičku ili energetsku ili što ljudi kažu duhovno. Znači, potraga za samim sobom je po meni jedna od plemenitih stvari što čovjek zapravo može da, ne znam sad da li da kažem da uradi, ali upusti se u takvu vrstu avanture je ta potraga, što je po meni fenomenalna stvar i ona može da dovede do, u stvari ona dovodi sigurno do olakšavanja patnje i do istine zapravo. Što je interesantna stvar, što ja kažem istina, pošto ja nekako za sve istine vidim da su subjektivne prirode, ali bez obzira kakve god je prirode do istinitosti,
Znači, ne da ja kažem šta sam ja, zato što ja mislim da sam ja to. Ili zato što sam ja osjetio da sam ja to. Ili zato što sam ja pročitao da sam ja to, ili zato što mi je neko rekao. Nego da ja vidim to stvarno kako to jeste. Znači, bez ikakvih uplitanja ili kako bi to mogao da kažem, ili uticaja. Znači, ili da mi se pokaže, ili da ja to jednostavno vidim, da ja to otkrijem na neki način. Da li je to moguće? Znači, bez da ja zamišljam bilo šta. Bez da ja želim da sam božansko biće beskonačne svijesti koja može da uradi sve, razumeš? I onda, ok, ja to kažem, dobro, ja to jesam. I onda pogledam, ok, šta to biće, kako se to biće ponaša, jel se ja tako ponašam? Šta zapravo znači to božansko biće, koja je definicija toga? Razumete, znači to su samo neke definicije. Kad čovjek krene da definiše samog sebe, to znači da je on prestao sa tom potragom. Ili nije možda ni počeo. Znači, onog momenta kad čovjek kaže ja sam to, u tom trenutku, iz moje perspektive, bilo kakva vrsta otkrivanja sebe je završena. I da li je moguće uraditi to što da nije moguće. Samo što također vrlo često se desi da čovjek u jednom trenutku promijeni svoje viđenje ili mišljenja. Život ga opovrgne sa nekom situacijom, na primjer. Znači, on je mislio da je on fenomenalan čovjek, recimo. Ja sam ljudsko biće, jako dobar čovjek. Ali desi se, recimo, neke situacije u životu da čovjek zapravo mora da bude obrnut od toga da bi postigao nešto što želi ili da bi, na primjer, preživeo, da kažemo. Ili da bi ostvario neki svoj san ili da bi pomogao nekom. Znači, mora da se ponaša obrnuto od dobrog. Mora da bude baš onako, da kažemo, loš, što bi rekli. Mislim, šta god to značilo. Znači, život mu pokaže da to što ti misliš da si ti, ja ću sad da ti pokažem da to nije tako. I to izgleda, kako da kažem, jedna od prvih stanica u toj velikoj potrazi, divnoj, kosmičkoj potrazi za samim sobom, što je, na primjer, također i paradoks, to ćemo pričati o tome, ali jedna od prvih stanica je ta da čovjek shvati kroz lične primjere svog sopstvenog iskustva, znači bez ikakvih čitanja i mašte, da vidi da u stvari on nije to što on misli da jeste. Šta god on mislio, on to nije. I sad nekog rekao kako je to moguće, pa mora da neko je ubolno, znači ono što kažu ljudi ćorava hoka neko zrno ubude, razumiješ? Jeste, to bi bilo tačno, samo što je problem u tome što čovjek, koliko sam ja do sad vidio iz mog iskustva, on ne može da stane u misao. Ja ne mogu da zamislim to što ja jesam, bez obzira da li ja to rekao ili neku sliku imao o tome. Zato što šta god da ja kažem ili da ja pomislim, ja mogu da vidim poslije određenog vremena da to nije tako. Možda bude nešto gore ili bolje, ali to tako definitivno nije kao što sam ja zamislio. I onda nekako, kako da kažem, sve više i više dobijate na tom poverenju u život, u ono što vam se trenutno dešava u sadašnjosti, u stvarnosti, zapravo jedino koja postoji, da čovjek u stvari, u suštini, on može samo da se zajebava sa mislima, da se zeza. Ali on ne može sebe da stavi u misao, zato što čovjek nije misao, o tome se radi. Kao kad bi ja sad uzeo da nacrtam neki portret nekog čovjeka, recimo neke fizičke osobe nekog čovjeka. I taj čovjek, recimo, prelep sa dugom kosom i njegova divna žena, razumijete, da li je crvene kose, plave, kakve god je u pitanju, crne. I oni sad hoće portret da im ja uradim. Ja kažem, ok, ja sad naslikam taj portret, dugo vremena oduzme, oni se oduše, kako je to super, kako naslikao si nas, znači kao, to je to smo mi. Ali to nisu oni, o tome se radi. To je kao kad vi slikate u vašem umu sa mislima. On slika. I slika može da bude fenomenalna, predivna, prelepa. Međutim, ta slika to nije to. To nije ono što on slika. To nije prava stvar. Koliko god to na neki način iz tog ugla gledanja ličilo, on može da iz tog ugla gledanja da to liči na to. Ali čak i ako savršeno prenese tu sliku što on vidi, to nije taj čovjek i ta žena. To je samo jedna obična slika na papiru. Znači neke boje poređene u određeni redosled. Razumete? To je ono što se zovu misli i definicija samog sebe. Znači šta god da vi pomislite, sigurno nije. Znači to može da bude istinito čovjeku koji je jednostavno, kome su granica misli.
Da on ne može ništa da zamisli da je moćniji od tog što on može da zamisli, znači to je najmoćnija moguća stvar. I onda mu život pokaže u 3D, ili što ljudi kažu u 5D ili u 5K, nešto fenomenalnije od toga što je on zamislio. Znači kroz iskustvo, bez obzira da li on to sanjao poslije toga, ili video na javi, ili imao neko drugo iskustvo, razumete? Ili da je video da se nešto drugo dešava slično tome. Znači opovrgne ga život. Drugim rečima, ono što mogu da kažem za sebe, da sam shvatio u toj velikoj potrazi za samim sobom, je da misli ne mogu da mi pomognu. Moje misli ne mogu da mi pomognu. Znači one misli koje, kako da kažem, opažam u tom svom nekom umu famoznom, tom fantomu, one ne mogu da mi pomognu u toj istrazi. One u čemu mogu da mi pomognu je samo direktno. A to je da šta god da pomislim, ja znam da nije to. Kako interesantno. Zanimljiva stvar, zato što um je nekako lek sam za sebe. Znači on može da truje, da kažemo, ili da čini neku štetu, ali također on i sam sebe može da izleči tako što se anulira. Interesantna stvar. Tako da potraga za samim sobom prelazi na neki, da kažemo, na sljedeći nivo poslije te prve stanice, kad čovjek shvati da on nije u mislima u stvari, da nije tu odgovor. U bilo kakvim mislima, zamišljanjima, mašti, u bilo čemu. I onda ide, kako da kažemo, ta jedan drugačija vrsta te potrage, gdje čovjek jednostavno samo se stacionira u sadašnjosti, drugim rečima ne beži u misli. Sve manje i manje i manje je u mislima, u mašti, u fantaziji. Što se tiče te potrage, ne ostalo. Znači što se tiče sveta, to čovjek možda mašta i treba da mašta i da radi, da koristi, neko uživa, razumete. Ali onog momenta kad se zainteresuje za sebe i ako hoće da istraži malo šta je to, znači na tom proputovanju, što kažemo, i potrazi, znači misli mu neće pomoći. On tad treba njih misli da iskloni, da kaže ok, hvala vam, ajde vi sačekajte malo sad. I onda bi neko rekao, pa dobro, gdje je onda drugo ta potraga? Pa na primjer, možda bi moglo da se kaže da je odličan početak zapravo tog drugog nivoa bi zapravo bio u sada ovdje, u ovoj sadašnjosti. I sad neko bi rekao, aha, znači to je ovo sad što vidim ovdje, što čujem, što možda mogu da namirišem, da imam ukus toga, znači sa tim čulima. Jer to je mnogo, da kažemo, realnije nego mašta, ali tako? Međutim, ispostavlja se da čovjek zapravo da je to samo još jedan nivo, kako možemo da kažemo, još samo jedan nivo maštanja, bukvalno. Znači, fizička realnost je, iz moje perspektive, ovo fizičko telo ovdje, koje ja koristim da ja komuniciram sa vama ovdje, je zapravo još jedna vrsta projekcije, sjećamo se astralne projekcije, mentalne projekcije, pa ovo je jedna vrsta fizičke projekcije također. Znači, telo, ono samo od sebe, ono ne može da postoji. Ono je jako neraskidivo povezano u svetu, kojem mi to zovemo svet, u kom se nalazi sa svim što postoji. Znači, ono nije zasebna jedinica samo za sebe. Znači, ja sad kad bi recimo uzeo ovo sad ovdje telo i uradio ovako i stavio ga recimo u neki vakum, da ne postoji ništa, ono bi vrlo brzo nestalo, umrlo bi. Prestalo bi da postoji kao takvo, znači degradiralo bi i prestalo bi da funkcioniše, da bude to što jeste u stvari, u ovom ovdje stvarnosti. Znači, drugim rečima, njemu je potreban ambijent koji ga podržava. Znači, ono ne može bez tog ambijenta koji ga podržava, a u tom ambijentu ima mnoge stvari. Znači, kiseonik i vazduh je samo jedna od njih, znači temperatura također, pa da ne pričamo o hrani, o tečnosti, pa onda o psihološkom nivou, znači druženje sa drugim ljudima, znači interakcije, razumijete, u bilo kom smislu, da li je u pitanju prijateljsko, romantično, poslovno, kako god je u pitanju, nema veze koliko god je neko društveni ili socijalan ili asocijalan. O tome se radi, znači ono telo, ono ima svoja ograničenja, ono ima svoju, u prevodu ograničenja znači svoja sopstvena priroda, onako kako jeste. Do te granice je telo, poslije toga ono više nije, nego je nešto drugo. Možda bude drugo telo, ali to je to. Ali ono ima neraskidivu vezu sa svojim okruženjem, o tome se radi. Drugim rečima, čovjek može da vidi da, na primjer, ako desi se slučajno, možda se desi neka nesreća što kaže, ali na primjer čovjek se sad ošiša, oko što se ja ošišao, i sad ta kosa koju sam ja ošišao, je li to deo sad tog tela?
Znači tu kosu što sam ja ošišao i držim u ruci, je li to deo tog tela? Neko bi rekao, pa nije više, ti si ošišao, a nije više. A ako uzmem ja i osjećam prst, je li on sad deo tela? Pa nije. I onda tako mogu da seckam ili sklanjam odelo, sklonim jedno uvo, Znači, do koje granice je u stvari ovo telo je tako kako jeste, a ti kad izvadiš nešto iz njega, to više nije. Znači, čovjek vrlo jednostavno sa tim primjerom može da vidi da telo u jednom trenutku ono će da prestane da funkcioniše, ali on može da vidi da ovo telo ono može da se menja i samim tim promjenama i modifikacijama raznih vrsta. Znači, vi ste vidjeli kakvi sve ljudi postoje i koliko mogu veštačke stvari da ugrade ili da nemaju organa ili da imaju viška ili kako god da je u pitanju. To možda bude ko da je druga vrsta sunce, ko da nije ljudsko biće. Međutim, jeste, o tome se radi. Ali kakve to veze ima s ovim potraga za samim sobom? Pa potraga za samim sobom zato što čovjek može da doživi nešto što nije ovo telo fizičko, o tome se radi. Znači, kad ovo fizičko telo prestane da funkcioniše u svakom mogućem smislu, koje je, evo, dosadašnja nauka mogla da dobaci, da dohvati, znači, ne radi mozak, ne radi srce, ništa ne radi, ono je mrtvo telo, ohladilo se. I onda u jednom trenutku ono živi. Otkud sad to? Neko bi rekao, daj ne seri kako je to moguće. Pa moguće. Čak i u ovoj, kako da kažem, opšte prihvaćeno, opšte poznatoj nauci, medicini, čak i takvi primjeri i tu postoje. Znači, neko bi rekao, pa dobro, to možda može samo 15 minuta, ma nemoj. Kad budete gledali video, možete da pauzirate, kad ga budete gledali. I da odete, recimo, na taj Google, kome svi tako jako veruju, da kažemo to u neku ruku pouzdane ima informacije. I napišite koliko je najduže bilo, znači, near death experience, ili, ajde da kažem, van telesno iskustvo, ili medicinska smrt, možda bolje da ukucate, koliko je najduže trajala medicinska smrt. Pa kad budete vidjeli koliko je najduže trajala, a to je više od 8 sati, onda možemo da stavimo ovako prst na čelo da kažemo, pa sunce ti poljubim, kako je to moguće. I da se čovjek vratio potpuno normalan. Ništa. Nije imao nikakve probleme posle toga. Slobodno odete, ukucate i vidite. Ako je za verovati tome. A ja znam iz mog primjera da ne moram da verujem tome zato što ja znam. Znači, čovjek može i to da doživi. Znači, kad nema telo, on ima iskustvo. Postoji. Znači, on nije telo, je tako? On ga koristi. Vrlo bitna stvar. Kao što koristi odelo. Znači, ja ne mogu da kažem da sam ja odelo. Što mogu da ga skinem i ja sam i dalje tu, bez obzira na odelo. Isto tako čovjek može ovako da uzme i da skine telo i da pogleda, aha, vidi moje telo leži tu i pa ja nisam telo. Tu je ta druga vrsta potrage, da kažemo, ili taj drugi, ili koji je sad već ne znam ja, taj nivo. Znači, taj prelazak sa jednog na drugi. Znači, nisu misli u pitanju, nije ništa u mislima, ali nije ništa ni u telu čoveče. Znači, čovjek postoji i bez tela. Razumete, sad da li to neko veruje ili ne veruje, mi se ne bavimo ovdje više verovanjima. Ja pričam iz mog ličnog iskustva, a vi, ako neko od vas hoće da veruje ili da ne veruje, izvolite, možete da provjerite druge izvora koji će im potvrditi još gore od ovoga što ja pričam, u smislu pozitivno gore. Znači, još više od toga. Znači, ali moj vam je predlog da ne verujete dok ne doživite, nego samo uzmite u obzir. Vrlo bitna stvar. Znači, ovo su samo neki predlozi i ideje, ništa drugo. Znači, nije u mislima, nije u telu, ta potraga za samim sobom. Pa sunce ti poljubim, gde se ja to nalazim? Šta sam to ja? Ako nisam ni misao, znači, niti sam fizičko telo, niti materija. Znači, šta je to u pitanju? Da li je to neka vrsta energije? Šta je? O čemu se tu radi? O tome se radi. Čovjek, na primjer, iz moje perspektive, ne mora da ima nikakvo čudno, mistično, fenomenalno, božansko iskustvo da bi on sad shvatio ili video šta je on u stvari ili ona. Da mu se to na neki način pokaže. Zašto? Zato što ja to kažem opet iz svog ličnog iskustva. Ja sam imao, znači, jako puno tih mističnih, misterioznih, vantelesnih i raznih drugih iskustava, da li je na javi, u snu, u fizičkom telu ili van njega. Jako, jako puno. Ja mogu reći da sam doživio neverovatne stvari i u rasponu izuzetno prevazilazi granice pozitivnog i prevazilazi granice negativnog. Znači, ceo taj spektar koliko može čovjek, znači ne može da se zamisli to. Ja sam neke od tih stvari doživeo. I mogu da kažem da
kakva god da je iskustvo u pitanju, koliko god da je to ekspanzivno i fenomenalno i fantastično, čovjek ne može u iskustvu da pronađe ili da vidi ili da iskusi samog sebe. O tome se radi. Iz moje perspektive ja do sad nisam. Možda ima neki duhovni genije koji to može da uradi, ali ja to nisam video. Međutim, ima jedna druga stvar što mogu da kažem gdje ova potraga nekako, ne mogu da kažem da se privodi kraju, ali mogu definitivno da kažem da prerasta u nešto totalno drugačije. Znači, ta potraga zapravo na sljedećem nivou, kad smo izuzeli i kad smo izuzeli telo i kad smo izuzeli suptilna tela i fenomenalna iskustva, da li u pitanju sa bilo kakvom vrstom energije ili sa bilo kakvim vrstama fenomenalnih duhovnih bića, znači anđela, bogova, polubogova i tako dalje, koji mogu da nas se pokažu u raznim formama, svecima i ostalim divnim bićima kojima se treba klanjati do zemlje i biti prijatelj sa svima njima. Međutim, šta se dešava sa nama samima? Razumete? Znači, da li ja treba da se poistovetim sa tim nečim najvišim što sam ja video, ili najgorim, ili nečim u sredini, ili da kažem ne, ja sam nešto van drugo od toga. Znači, da li uopšte ja treba da se poredim sa bilo čim što ja doživim, o tome se radi. Ono što mogu da vam kažem je da posle određenog vremena, imajući taj iskustvo što ja vidim da je nepotrebno za čoveka da bi pronašao sebe, znači ta iskustva uopšte nisu potrebne, nego ja sam jednostavno tako da ja volim to i onda mi se zbog toga to dešava i kroz to, čak i kroz te manje vrste svetlosti, da tako da ih nazovemo, ja mogu da dođem nekako da odbacim ono što vidim da nisam ja. O tome se radi, da je to samo jedno određeno iskustvo. A ja koji imam to iskustvo, ne mogu biti to iskustvo. Znači ja mogu da ga vidim sa strane. To bi bilo kao, na primjer, evo ja sam, na primjer, ja dajem sad primjer, ja sam čovjek, fizičko biće i ispred mene je ogledalo, najnormalnije obično ogledalo. Znači kockasto ogledalo. Ja sad gledam u to ogledalo. Ja kažem, ja vidim sebe. Ja sad vidim kako izgleda moje lice, ruke, cijelo telo mogu da vidim, jel tako? Ali, na primjer, ovo nije istina u stvari. Normalan neki čovjek, ko što ja nisam, bi rekao, pa čekaj, kako to misliš da nije istina? Pa ti čovječe totalno vidiš sebe, možeš da vidiš da ako imaš ne znam ja, neku mrlju na licu, ili možeš da vidiš kakva ti je kosa, ili možda vidiš kakve su ti uši, boje očiju, možda vidiš zube, možeš da vidiš sve to. Ja bih rekao tačno, ti možeš da vidiš. I to može isto također da bude potpuna istina, znači da ti u stvari imaš poverenje u to što ti vidiš, jer ti to možda proveriš, jel tako? Međutim, ti opet ne vidiš to. Neko bi rekao, kako te Boga ti ne lupe gluposti, kako je to moguće? Pa zato što, druže, ti gledaš u ogledalo. Ne gledaš ti u sebe. Ti gledaš u svoj odraz možda. Najtačnije bi moglo da se kaže da gledaš u odraz ili u ogledalo. Ali ne gledaš u sebe. Ne možeš direktno da vidiš sebe. Zato što si ti taj koji gleda, o tome se radi. To je samo primjer iz fizičkog tela primjer. Znači, ne pričajući ništa duhovno, energetski i tako dalje. Znači, ego i ostalo. Znači, samo iz fizičkog tela primjer. Znači, ti možeš da vidiš svoje ruke, možeš da vidiš svoje noge, možeš da vidiš, to je direktno. Znači, bez filtera, bez oceja i tako dalje. Ali možeš da vidiš svoje oči. Možeš da svoje oko može li samo sebe da vidi. To je ta fora, tu se vid poistovećuje sa svesnošću, sa onim što vidi, sa posmatračem. Iz tog razloga oko ne može da vidi samo sebe. I to meni uvijek kao malom, to mi je bila, nekako sam se nervirao kad neko kaže oko ne može da vidi samo, kako to misliš ne može da vidi samo sebe? Evo sad gledam u baru vodu i ja vidim svoje sopstveno oko. Ali kad malo bolje razmislim, sunce ti poljubim, to je stvarno tačno. Ja vidim samo odraz, ali ne vidim stvarno direktno oko. I sad neko bi rekao, pa koja je razlika? Pa ogromna je razlika. Razlika je u tome što ja moram da verujem. Koliko god ja provjeravao, ja moram da proverim i da verujem da vidim da li to tako ili nije tako. Znači, ja u suštinski ne mogu da znam u svakom trenutku, znači, kako izgleda, recimo, moje oko. Znači, treba mi nešto drugo da bi ja video to. Razumijete? Znači, meni je potrebna kao pomoć od nekog drugog ili nešto drugo da bi vidio samog sebe kakva je to glupost. I onda se tu, kako da kažem, transformiše, kad se dođe do te spoznaje koja nije vezana za tela,
niti je vezana za um, nego za jednostavno za iskustvo, bez obzira kako god da je za iskustvo, da nijedno iskustvo suštinski ne može da ti pokaže tebe, zato što si ti taj koji vidi, ti si taj koji ima to iskustvo. Znači, ne možeš da budeš okružen samim sobom pa da vidiš sebe sa strane. Neko drugi može da ti kaže, ili da ti pokaže, da ti nacrta, da snimiš samog sebe, ali to je sve nešto drugo tamo. I sad, ja znam ljudi koji nisu zainteresovani jako puno za sebe, kao što sam da kažem ja, njima bi to bilo, kako da kažem, nebitno. Kakve to veze ima? Međutim, meni je to, iz moje perspektive, to je jako bitno zato što ja pokušavam da dođem do svog sopstvenog izvora. O tome se radi. Da ne zavisim ili da to ne zavisi od ničeg drugog van, nego da bude samo dovoljno. Znači da ne mora neko drugi meni da pokaže ili da dokaže to, nego da ja čoveče sam to vidim, razumeš? Međutim, ne može, o tome se radi. I sad kad čovjek vidi da je u stvari ta potraga za samim sobom, to je na tom nivou, izgleda nemoguće. Znači, čovjek je došao i s koji koristi naravno za tu istragu, on je došao do jednog određenog zida gdje na njemu piše nemoguće. I taj zid, znači na njemu piše nemoguće. I šta god vi radili, ne može da se preskoči u tu dimenziju sopstva, zato što problem je u tome što ti sam moraš da preskočiš u to, a ti kako god da ti preskočio to, ti vidiš nešto drugo, ne možeš da vidiš sebe. Zato što si ti taj koji skače. Kad bi vas bilo dvoje, ok, ali nije dvoje, o tome se radi, nego je jedan. I uvek je bio jedan do sada. Znači, vi nikad niste bili dvoje. Ne kažem, izvinjavam se, ne vi, ja nikad nisam bio dvoje. Uvek je bilo jedno to. I onda sad se dovodi u pitanje to jedno. O tome se radi. Znači, sa tim pitanjem ko sam ja ili šta sam ja, tu se već dovodi u pitanje pojedinac. To je druga strana te medalje od te potrage sami za sobom. Ali da se vratim ukratko samo za ovo što se tiče ovog prethodnog što smo pričali. Znači, šta se onda dalje tu dešava iz moje perspektive, šta je se dešavalo? Znači, dešavalo je se to da zapravo čovjek izgleda mora da prestane sa tom potragom. Znači, ona potraga prestaje kad čovjek stane sa tim. Znači, nekad nađe ono što je tražio, nego kad stane, potraga se nekako završava i bude čovjek zadovoljan sa tim. Iz moje perspektive. Mogu ljudi da odustanu zato što ne mogu, boli im uvo, za to i doviđenja. Međutim, ja sam bio jako uporan do krajnjih svojih granica, dokle god sam ja mogao, i kad sam ja rekao, slušaj, moji kapaciteti više ne dobacuju. To je to. Znači, jedino da mi se pokaže, ja sam ne mogu, znači to je to. I kad sam ja stao da tražim, ja sam video da u stvari, da ja ne treba da radim ništa i da sam šta god, znači to definicija uma bila za mene samog, ja sam uvijek to što ja jesam. Znači ta potraga se završava kad čovjek u stvari prestaje da traži definiciju samog sebe, prestaje da insistira da mora on to da vidi da bi on verovao u to, da bi on to bio. Znači, ne mogu da vidim samog sebe zato što ja jesam ono što ja sam ja. I kako ja to mogu sad, ne znam ja, da dokažem samom sebi ili da pokažem samom sebi. Znači, to je unutrašnje znanje koje ne zahteva dokaz nikakve vrste. Kako da kažem, to nije nikakva filozofija niti neko otkriće, nego kad se izuzme sve, znači kad je čovjek istrošio sve svoje resurse i mentalne kapacitete i energetske i duhovne i fizičke, i kad je rekao, slušaj, znači ja sam uradio sve što je do mene bilo. Znači, ok, možda se pojavi nešto novo, ali do ovog momenta stvarno sam sve uradio. I kad vidi, znači da je nemoćan u stvari, da on ne može sam da dobaci do toga, niti uz bilo kakvu pomoć. Znači da je ta potraga, kako da kažem, uzaludna. Ali da je velika korist te potrage u stvari ta da čovjek samo shvati da on nije nešto što je tamo. U toj velikoj potrazi sam za sobom, znači to deluje nekako najviše logično od svega. Znači kako ti ali fora je u tome što se otkriva se ogroman spokoj i mir kad ti samo prihvatiš da je to tako jednostavno. Znači, ok, možda dođe bilo šta, neka dođe novi dokaz, neka dođe novo neko iskustvo, sve to stoji. Ali buraz, do sad ovo što si video,
Razumiješ? Ima li bilo za bilo šta, evo što sam ja ili što ste vi, kad uzmete u obzir vas sebe same pojedince koje sedite i gledate ovo, ili koliko god da vas ima sad zajedno. Znači da uzmete u obzir, da li bilo šta što ste vi vidjeli, čuli, iskusili na bilo koji način, možete da vi kažete, ja sam to. Znači onog momenta kad ti kažeš ja sam to, ti polaziš od tog ja i ta ja pokazuje na to. Znači to je greška odmah u koracima. Znači kako on pokazuje, ja ovo ovdje sam u stvari to. A on ne može da pokaže, da kaže, ja sam to. On može samo da ćuti. O tome se radi. Znači ja ne mogu nekom drugom da kažem šta sam ja u stvari. Razlog tome je zato što to ne može da stane u misao ni nikako znanje. I samim tim može da se kaže, najiskrenije bi bilo ne znam. Znači jednostavno ne znam. Ali ja ne moram da znam, zato što sam ja to. Ja uopšte ne moram da znam ko sam ja ili šta sam ja. Sad neko kaže, pa dobro, što, koji je razlog toga? Pa zato što sam ja to. I kad bi neko pitao, pa ko je? Šta ti možeš da kažeš? Razumeš, ti si to što ti jesi. Znači, ne može da obuhvati to. Znači, ti u ovom trenutku, sadašnjem prostoru, ovom ovdje, u ovom vremenu što se kaže sad i u prostoru što se kaže ovdje. To je sve što može da se kaže o tome. Mislim, to delo je maltene i glupo. Ali evo, molim vas, vi meni recite ovdje, pošto pričao sam sa puno ljudi jako i uvijek ima neki, kako da kažem, neki genijalni um koji nešto može da doda. Ali pre nego što napišete meni, znači šta bi vi mogli da budete, ili šta ste vi, ili šta sam ja, vi probajte sebi da odgovorite. Da li je moguće da to što ste vi, šta god da je to, može da stane u reči? Vi izađete napolje i pogledate predivan pejzaž, šta god da je u pitanju, da li je u pitanju reka, ili u pitanju brdo, ili u pitanju su neke životinjice kako trče ptičice, ili deca neka, ili divan dan, ili neki slatkiši, poslastičarnica, razumete? Mislim, šalim se, ali bilo šta. I vi sad, kad hoćete da objasnite to što vi vidite, kako se vi osjećate, to celokupno iskustvo toga što vi vidite, kako vi to možete da objasnite? Imaju ljudi koji pišu predivne, prelepe pesme. Moj prijatelj skoro je počeo piše divne pesme. Znači, oni mogu da stave 50 pesama vezano za to što su vidjeli, ako i to dodirne, stvarno i pogodi. Ili da nacrtaju fenomenalne slike. Ili da snime to i da kaže, evo, tako izgleda. Ali nije isto. Ne može da se prenese, o tome se radi. A zamislite kad vi to najobičniji pejzaž, nešto što vas je ganulo, ne možete to da prenesete u potpunosti bilo kome drugom. Kako ćete da prenesete to unutra što je? Razumete, znači to su uvek samo simboli o to o čemu mi pričamo. Znači neke male karakteristike toga što smo mi doživjeli, kako to nama izgleda. Šta je to u stvari, kako smo se mi osjećali u tom momentu. A zamislite sami sebe, znači epicentar toga što vi jeste, znači vašeg sopstvenog bića. Kako ćete da kažete ja sam to. Pa ko je, brate moj? Ko je? Sva sunca koja postoje. Sva božanska bića zajedno, najblistaviji božanstveniji osjećaj iz kosmičke zdele što se prosipaju po postojanju svuda. Znači do onih najmirnijih, najmilijih, najljubavnijih. I sve između. Razumete, znači to bilo kakva reč ne dodiruje, to o tome se radi. Ona samo može da inspiriše. Inspiracija je možda, mogu da kažem, eto, jedan divan duh koji, da kažem, postoji ljudima koji je meni ovako jako drag. I to je možda nešto najbliže što može da se dohvati ta naša suština sa tom nekom inspiracijom, odakle dolazi ta inspiracija, razumijete? Znači, u toj velikoj potrazi za samim sobom, kao što, ajde kažem, pominjem ovaj post, prva i večna misterija, što zapravo jeste, jer od vas zapravo proističe vaše putovanje. Ne proističe od onog tamo, nego od vas. I to je stvarno istina. Znači kad pogledate i stvarno, realno i stvarno uzmete za, kako da kažem, za samo u obzir, vidjet ćete da je stvarno tako da ste izgleda vi epicentar vašeg postojanja. Znači niko drugi.
Naravno, vi imate svoju decu koju obožavate i volite, svoju ženu koju obožavate i volite, muža koju obožavate i volite, znači roditelje, druge ljude divne, ljubimce divne bića, znači anđele koje ste upoznali, šta god da je u pitanju. Ali primetite jednu stvar, da vi njih volite, da vi njih obožavate, da vi se njima radujete, da vi živite za njih, ko što neki ljudi kažu da žive za druge ljude. Prvo idete vi, pa tek onda sve ostalo. Znači, vi volite, vi... Znači, zato ja kažem da je to toliko bitna stvar, a ujedno ne može da se uzme za ozbiljno. Najbitnija stvar koja postoji u postojanju, nešto što čovjek može da uzme za samog sebe, da kaže ja, i opet ne može ni to čak da uzme za ozbiljno. Zašto? Zato što ne može da kaže čak, ne može ni da kaže šta je, kako to onda može da uzme za ozbiljno. Ne može da definišeš. Nešto što može da se definiše lako na izgled, pošto u suštini ništa ne može na ovom svetu da se objasni, definiše istinski, ali ajde na izgled, da bilo šta da definišete, to može da se uzme za ozbiljno. Mobilni telefon, ne znam nija, kola, pare, bilo šta, znači prozori, ne znam nija šta. To može da se uzme za ozbiljno, što možete da uradite sa tim, ali sa vama, razumete, vi toliko smo stavili vrednost na nas same i okej, i jeste, ali ne može da se uzme za ozbiljno. O tome se radi. Znači, jedna od stvari zbog čega ne može da se uzme za ozbiljno iz moje perspektive je ta, zato što se također pokazuje da čovjek nije ni smrtan, o tome se radi. To što smo zapravo mi čak nije ni smrtno. I onda ako nije smrtno, mi tu uzimamo da je to besmrtno nešto, ajde da kažemo, to je kao nešto besmrtno, mada to nije ni besmrtno. Zato što nije ni rođeno, uvek postoji i uvek će postojati, o tome se radi. I mnogi ljudi su to i doživjeli i doživljavat će ko zna koliko puta i kako da kažem, i mogu da pričaju ukratko o tome šta sve to postoji van tela, van uma, van tog nekog iskustva. Ali u suštini to iskustvo je samo za vas i vaše. Jer to je, kako da kažem, to je naše putovanje. Moje za mene, vaše za vas. I onda kad pričamo o tome, onda je to zajedničko putovanje. Tako da, moje, da kažem, završim tih par rečenica, što mogu da kažem za potraga za samim sobom, to je jedna divna avantura. To je najozbiljnija, najbitnija avantura koja postoji u početku, kada se kreće sa time. Najbitnije, znači toga nema ništa, to je najbitnije, to je centar, razumete, znači bez vas nema ni iskustva nikako za vas, znači to je to. I onda, interesantno da na kraju postaje potpuno obrnuto od toga. Znači totalno uklanjaju se sve iluzije, uklanja se svi problemi, sve ozbiljnosti sa toga, znači sve nešto što vas muči i tereti, to se samo sklanja, da čovjek zapravo, kako da kažem, može da doživi kao da gubi samog sebe, ali kako može da izgubi samog sebe kad niti zna šta je. Znači, on ne može da izgubi samog sebe zato što čovjek ni nema samog sebe, on je to. Da je to neki lančić na mom vratu, ili prsten, ili minđuša, ili telefon, ja bi mogao da izgubim. Ali ako sam to ja, tu nema nikakvog gubljenja. Znači, bez obzira na iskustva bilo kakve vrste. Znači, to je sve. On može da izgubi definiciju o sebi, identifikaciju sa nečim, ali sebe ne. Eto, to mogu da kažem u potrazi za samim sobom. Drago mi je da ima ljudi koji su zainteresovani sami za sebe, zato što vidim koliko je to jedna predivna avantura koja je oslobađajuća. Prosto neverovatna stvar koliko je to oslobađajuća ta avantura, da je čovjek, interesantna stvar, da na putovanju da otkriješ šta si ti ili ko si ti, ili za samim sobom da nekako dostigneš to, ti u stvari sve obrnuto od toga otkrivaš. Otkrivaš šta nikad nisi bio, razumeš, znači sve ono što ti nisi, to ćeš da otkriješ. Ali ono što ti jesi, to te čeka na kraju, razumeš. Kad sve resurse istražiš, znači kad sve ono skloniš. Da, okej. Od ovog momenta pa nadalje ja ću da pročitam par pitanja koja su meni zanimljiva iz posta, pa ćemo da vidimo da li možda se odgovori. Okej. Aha.
Lidija Ananda kaže, zdravo Lidija, kaže, baš sam pomislila da te pitam nešto. Dobro, otvorio sam prostor. Kaže, dobijam spoznaj kroz duboke meditacije, Lidija kaže, kako mi se raskidaju ugovori smrti, bolesti, nemaštine, bola i straha. Dobro, ali u tom smislu kao da su dovršeni i kompletirani. Ok. Kao da je čovjek sa božanskom silom potpisao na nekom nivou sam te ugovore i sada se brišu. Dobro, kaže, moje pitanje je da li si video tako nešto slično u tvojim vantelesnim iskustvima, zagrljaj. Ja sam video u vantelesnim iskustvima da ima, ne znam kako da nazovem to, ali bića, to je obično u nižem astralu i tako, to su ti mutne vode, koji potpisuju neke ugovore, ali nisu to ugovori, to je više dogovor, da kažem, ili oni to zovu zakletve, ili ne znam kako se to zove, ima raznih stvari, gdje pokušavaju, kako da kažem, da ubede jedni druge, ne mora to da bude čovjek, nego bilo koga, da ubede jedni druge mentalnim putem, da sad to na što su oni pristali, to je sad tako za njih i to je kraj. Drugim rečima, da izvrše uticaj na njih, jedna bića na druge da izvrše uticaj, da oni sad prihvate tu realnost, da oni prihvate tu misao njihovu, tu njihovu ideju. I često se dešava da ljudi ili bića kogod je u pitanju prihvate tako nešto i onda, kako da kažem, naprave sebi program određene vrste, ovdje bi se to zvalo entitet, da naprave sebi entitet koji ih konstantno podsjeća na to. Entitet znači određena energetska forma, energetsko biće koje radi određen zadatak. Kao recimo kompjuterski softver, nešto blizu toga, kompjuterski program koji je napravljen da radi to i on to radi, dokle god traje. I to čovjek, na primjer, nesvjesno može da napravi recimo ajde da kažemo, u nekim ugovorima, dogovorima i tako dalje, što ga podsjeća stalno na to. Visimo nad glavom kad kažu, znači ništa drugo. I to čovjek može samo sam sebi da uradi. Znači ne može neko drugi to da uradi za vas, nego vi pod uticajem uradite to sami sebi, to može da se desi. Ali to su, kako da kažem, ti kažeš sa božanskom silom, to su, mislim sve je božanska sila, ali ta bića koja sam vidio, to je malo daleko od tih svetlih sila, tako da to sam viđao da se dešava. Ali sve što se čovjek više osvešćuje, on vidi koliku slobodu zapravo ima, neverovatnu, nestvarnu slobodu i da jednostavno sve što se više i više postaje svesni čovjek ili grupa ljudi ili kogod je u pitanju, biće možda bude, bilo kakva vrsta dogovora, ugovora, obećanja gubi svaki smisao. Zato što istina je bitnija od obećanja. Ono što je stvarno je bitnije od onog što je možda. Ono što sada jeste je bitnije od onog što će kao biti ili što je bilo. Znači, stvarnost ima najveća je bitnost stvarnosti, zato što ona je jedino što postoji, o tome se radi. Tako da bilo kakva vrsta dogovora sa bilo kim, to jedino ako čovjek to sam poštuje, eto, zato što on to hoće tako. Ali da je to obavezujuće na bilo kakvom energetskom nivou, to ne može da bude, zato što jedina stvar da čovjek ima sam, da je napravio sam neku energiju u sebi koja ga podsjeća na to. Ali da to ima neka veza između to dvoje bića zato što su oni napravili neku vrstu dogovora, to je samo iluzija. To, kako kaže, to nije istina iz moje perspektive. Zato što sam vidio kako to izgleda na tim, hajde da kažemo, u svesnim stanjima svesti. Znači, čovjek sam se igra, pretvara sam sa sobom i sa drugim ljudima, kao da, kako da kažem, kao da je ulogama stalno drugačijim. Naprimjer, ja sam ovdje u ulozi Božidara Maksića, koji sad pričao da nešto vama ima neka iskustva, ja to delim. Međutim, ja, na primjer, kad siđem dole i kad se budem video sa mojom ženom, ja sam tu u ulozi muža, na primjer. Razumete? I onda se ponašam na taj način. Pa onda recimo sa prijateljima sam u ulozi tog prijatelja, pa se ponašam na taj način. U suštini ja se uvijek ponašam onako kakav ja jesam, koliko god to mogu. Samo ne mogu sa svim ljudima to da budem do kraja. Zato što naš odnos to ne dozvoljava. Znači ne mogu ja sad, ne znam ni ja, kako da kažem, imati poslovan odnos sa mojom majkom. Razumete? Znači, ja mogu da imam odnos sa mojom majkom takav, u ljubavi taj odnos, jednostavno takav je odnos. Znači, kako to da kažem, to je samo naš odnos, znači mi ulazimo u te uloge, mi se kao malo pretvaramo da smo to.
Ne kažem ja pretvaranje u nekom negativnom smislu, nego jednostavno uloge samo. To ti je vezano za ove dogovore, ugovore ili tako dalje. Znači, ako ja imam neki ugovor ili dogovor potpisan sa nekim, jer mi to radimo neki posao, pa mene to obavezuje da ako ja to slučajno uradim, imat će neke posljedice za mene. Znači, ako je posao neki u pitanju, hoćemo da rešimo, ok, ajde daj taj neki ugovor da se ti osjećaš lagodnije i ja, ako ja pristanem na to. Ali što se tiče, mislim, duše, duša nije posao. Razumete kako može tu da bude bilo kakva vrsta ugovora. Znači, ako je vrsta ugovora, to je neka vrsta, kako da kažem, siljenja. Kako može neko mene da prisili, moju dušu neko da prisili na nešto, to nema šanse. To jedno ja sam sebe mogu da prisilim, ali neko drugi ne može. Tako da je to moje viđenje, Lidija, što se tiče tvog pitanja. Sanja Đokić, kaže divno, dobro. Marko Perišić. Orhideja, Ljubice, šaljem ja vama velike pozdrave. Ljiljana kaže, ovo je baš trebalo. Katerina kaže, ostvarila mi se želja, dobro. Šaljem ja vama pozdrave iz srca. Vidimo šta kaže. Adisa kaže, Bole je divno za druženje. Pričaj malo o protočnosti našeg bića. O tome da blagostanje, mir, stalna radost i obilje svega dolazi kad smo protočni. Ti to lepo doneseš da ljudi malo spoznaju i da rade na tome. Pa ti si već sve rekla, evo ja sam prenuo toj riječi. Biti protočan znači biti, kako da kažem, u sada ovdje. Znači biti u prihvatanju. Znači šta god da se desi, ja prihvatam da je takva situacija, što ne znači da ja, na primjer, ne mogu da promenim tu situaciju. Ja mogu, ali ja prihvatam da je to sada trenutno tako, šta god da je u pitanju. Pa ajde da promenimo to ako ja to hoću ili ako ti to hoćeš, tako nešto. To znači biti protočan, znači ne držati se ni za šta čvrsto, ne vezivati se. To znači protočnost. Znači ako si protočan, a pokušaš da se držiš za nešto, ono je slabo to ide. Tako da, ne znam šta bih mogao da dodam Adisa na to, sem ovoga što si ti već rekla. Pa jeste, sve najbolje dolazi kad je čovjek protočan, ali također dolazi i mnoge druge stvari koje nisu također najbolje. Ja bih rekao da nema veze da li dolaze najbolje ili manje bolje stvari od toga, nego kakav je naš stav prema tome, kakvi smo mi u tom momentu. Znači, ako je čovjek protočan i u prihvatanju, za njega ni jedna situacija neće biti problematična, to je sigurno. Znači, čak i ako ne može da reši nešto, to će biti najlakša situacija, jer ako ne može da reši, onda nema ni problema, tako, ne mora da se muči ni za šta. Ako može da ga reši, onda ćemo malo da vidimo. Eto, Snežana kaže, hvala za temu, Dragana pozdravlja, Mateja kaže da je, neki sinhroniciteti, dobro. Naža kaže, super, Eda, čekaj, dobro. Ako si raspoložen, mogo bi nešto o letećem ostrovu. Nadam se da je mnogo to zanimalo. Leteće ostrvo. I mi smo na jednom velikom letećem ostrovu trenutno. Dobro. Dragče kaže, vidimo se, Bole. Dobro. Jasmina kaže, ima jako veliki komentar, Jasminče. Dobro, a da kažemo, kako ti vidiš i šta predlažeš da se učini ili ne učini? Neko ko je na tom putu spoznaje samog sebe 100% dobro, sklonio je sve probleme, ok, uloge, pa ništa. Znači, kako da kažem, put te samospoznaje, to nije put fizičkih delatnosti. Znači da ja sad sam krenuo da spoznajem sebe i ja sad iz svog života, zato što sam na putu samospoznaje, kako da kažem, uklanjam prepreke neke fizičke. Znači put samospoznaje, ja sad, to nije definicija, nego neko moje viđenje toga, je prihvatanje. Znači da čovjek prihvati to što se dešava, šta god da je u pitanju, i da eliminiše uzrok patnje, što je vrlo često što su misli. Znači, ako meni neki predmet ili situacija može da pomogne u tome, ok, ali vrlo često, mislim, šta god da se dešava, čovjek sigurno uvijek ima moment za sebe da se posveti malo unutrašnjem svetu. Znači, taj put što ti kažeš samospoznaje je put sistema eliminacije, ali to ne znači nužno fizičke eliminacije, znači fizičkih nekih dešavanja ili svojstava ili ljudi, čega god. Šta kaže ovdje? Dakle, čovjek ostane potpuno i apsolutno sam, bez igde ikoga, dobro. Ostanak u fizičkom svetu postaje nemoguće jer se nikako ne podudara sa novostvorenim, esencijalnim pročišćenim bićem.
Pa vidiš, o tome se radi. Na primjer, u komentaru se vidi se dilema ili vrsta male patnje, razumeš, koju tu ima. Znači, kako je to moguće ako sam sve odstranila, a sad sam sama, razumeš, i čak mi je ugrožen fizički opstanak u tome, kako je to moguće. Možda put samospoznaje nije baš kako treba ili nije baš dobar ili tako nešto. Ja kažem da ne treba se uzimati za ozbiljno taj potragu za sobom. To je pokazatelj da si ti u početnim tim stadijima tek. Mislim, izvini što ti ja tako kažem, ali tako mi dele, da si ti u početnim stadijima otkrivanja sebe. Zato što pokušavaš fizički situacije da razriješiš, a ako se unutrašnje razriješe, fizičke će se same posložiti, mislim. Bit će čovjek u miru sa tim. Možda ja nisam dobro razumio pitanje, ali pričat ćemo. Hvala ti na pitanju. On kaže, Božo dragi, može li jedno biće svest da u nekom trenutku izabere nepostojanje? Pa ovako, to bi bilo isto pitanje, da li ja u ovom trenutku mogu da izaberem da ne budem svestan, recimo. Da, na primjer, sad zaletim, se udarim glavom i u nesvesti se. Neko kaže, vidiš, nisi bio svestan. Ali otkud ti znaš, brate moj? Možda sam ja svestan, možda ja sanjam nešto ili imam neko iskustvo, razumiješ? Znači, ja smatram da čovjek definitivno može da izabere nepostojanje, ali šta će se stvarno desiti, to ostaje da se vidi. Ja sam dosta puta pokušavao da izabere nepostojanje kao ultimativan cilj, da jednostavno prestaje postojanje, dovoljno je bilo postojanje. Međutim, ono što se dešava je da taj koji traži nepostojanje, to je Znači, u jednom trenutku se zasiti ili uđe u neku vrstu patnje ili zasićenja da više ne želi da postoji. To nije sam čovjek u pitanju, nismo to mi, nego Znači, i njegovo nepostojanje je eliminacija misli. Znači, da čovjek prestane da razmišlja o stvarima koje ga muče. O tome se radi. I onda prestaje i, kako da kažem, pitanje postojanje, nepostojanje, onda nije bitno više. To ti je fora kao ako bi ja sad bio radostan u zajebanskom raspoloženju ili ljubavnom raspoloženju. Ja uopšte ne bi razmišljao o svrsi života ili o postojanju, nepostojanju, ne bi mi interesovalo to. Što to mene interesuje? Čovječe, ja sam srećan, razumiješ? Međutim, kad kažem ja sam srećan, to znači on ima tu sreću, iskusi tu sreću. Međutim, kad nije srećan, on sad, razumiješ, on ne želi da postoji ako nije srećan ili radostan ili u tom blagostanju, o tome se radi. Tako da, ovo pitanje je iz uma. I može da odgovori na njega tako što će da ućuti. I da viš kako će onda da bude sve kako treba. To je moj, kako da kažem, odgovor tebi. Dragana kaže, kakva radosna vest za live, dobro. Kojić kaže, tema odlična, pitanje ko sam ja. To je to. Ok. Sad ćemo bacimo na brzinu pogled što se tiče live-a komentara. Vidim da njih nema puno, odlično. Dobro, Sanče kaže sve ok, dobro. Aha, Jasminče kaže, za struju što je nestala, dobro. Zoran kaže, pozdrav Boki. Marko kaže, da li smo i dalje na dobrom putu? Ovo je dobar komentar. Jesu, Marec, da se savrši, da su putu. A zašto? Zašto nema drugi put? To je jedan jedin. Ila kaže, pozdrav, dobro. Ončikus Nenad, ovo je jedan divan čarobnjak. Nenad, momak. Dobro. Drakče kaže, bona sera, dobro. On pozdravlja se. Ivan Božić kaže, veče. Dobro, veče, momčik. Ljubica, pozdrav. Aha, oni odgovaraju jedno drugo, dobro. Aleksandar kaže, ja prvi put u live-u, veliki pozdrav za Božidara. Evo, momče, dobrodošao. Pozdrav iz Splita, pozdrav. Sveti Šinja kaže, neko mistično iskustvo koje se doživio na javi. Mistično iskustvo koje sam doživio na javi. Ima ih poprilično puno. Možda bude napravio neki live o tome. Sad malo mi je previše da pričam sad o tome, hvala ti na pitanju. Jezička kaže, a joj nisam znala ima live, dobro. Adela šalje srce. Katerina kaže, Boždare, ostaje si mi bez reči, ovo se ne može upisati, hvala ti puno. Ne znam šta je u pitanju, ali drago mi da ti se svidjelo. Jenjana kaže, tako sam uzbiljen napokon uhvati live. Zoran kaže, na pitanje ko sam ja najviše što mogu da vidim, da osjetim da sam ja ništa, a ujedno i sve. Aha, dobro. A najbolje je ništa ne reći.
Boki, najbolje objašnjenje u vezi ogledala i ovo kad si dao sve ostalo. Zoki, drago mi se sviđa objašnjenje i tvoja definicija je divna. Zoran kaže, da li možeš po svojoj volji da ostaneš u astralu koliko god želiš, hvala. Da. Pa to je nekako jednostavno, zato što kad provališ šta te zapravo drži, kako da kažem, prizemljenog u toj svijesti, ne znam da li sam se dobro izrazio, ali šta te drži tu na tom mjestu da postojiš. I kad čovjek otkrije da je to u pitanju radoznalost, ali ne veliko uzbuđenje, već radoznalost, onda nekako je jednostavno. Zato što pređeš sa jedne stvari na drugu stvar, pa sa jedne stvari na drugu stvar i onda to nekako postane, kako da kažem, neki ritam, kao neki osjećaj po sebi da se dobije. To nije nikakva nauka, znači to se stiče tako što jednostavno samo imaš jedno i po jedno iskustvo, ne može baš da se sad nauči nekom tehnikom, ali sve što više imaš takvih iskustava, sve više imaš taj osjećaj, ne kako duže ostati, nego osjećaj da je to što ti doživljavaš realnost ili stvarnost. Znači da ga ne doživljavaš kao neki san ili kao neku prolaznu stvar, nego da ti živiš tu. I onda kad je nekako ima taj osjećaj te, kako da kažem, te stvarnosti, onda može da traje bukvalno, ja mislim, dokle god ti to poželiš u stvari. Pa to je jedno od onih stvari što mi se desilo, sam jako dugo ostaje, to sam pričao, iskustvo preko 80 i nešto godina. Da sam u suštini zaboravio na prethodno postojanje, tako da je moguće, da. Olga kaže, kad otkrivaš ono što nisi, to se u teoriji zove apofatika. Nisam znao za ovo. Dobro, zanimljivo. Sofi kaže, postoje ljudi koji imaju ljudsko tijelo, a nemaju dušu. Pa kako su onda to ljudi? To može da bude samo izgled čovjeka. Naprimjer, ako bi ja sad uzeo, naprimjer, imaju danas prave one silikonske, silikonske lutke i silikonske maske, što izgledaju jako realistično, je li tako? I ja sad, na primjer, mogu da se preobučem u koga ko je sad popularan, jako negativno popularan, Vučić. Ja sad uzmem, recimo, preobučem se Vučića. Stavim kako se zove njegovo odelo, ne znam nija kako su mogli, sve silikonski stavim. I neko kaže, čovječe, vidi Vučić, priča, otkud Vučić priča o ovim stvarima, šta je ovo, je sad čovjek naš, ušao neke druge vode, šta se dešava, Bože me pomiluj. Znači, neko bi svi rekli, to je čovjek, to je ljudsko biće zvano Vučić, ali to je samo privid stvari. To je samo kostim. Ja kad skinem taj kostim, oni sad vide, to je neko drugi u pitanju. Moj odgovor je, ovo što ti pričam je baš zbog ovo što ti kažeš da nema, da li postoje ljudi koji nemaju dušu. Postoje bića koja imitiraju ljude, razumiješ, postoje bića koje imitiraju ljude i onda se ponašaju tako kao što se ne bi čovjek ponašao, o tome se radi. Ponašaju se nekako drugačije zrače, energija im je malo drugačija nego ljudska, to može da se osjeti. Ali to nisu ljudi, to su neka druga bića, o tome se radi. To nije čovjek bez duše, nego nije čovjek uopšte, o tome se radi. To je samo neka maska, to može da se desi. Može, ima raznih vrsta bića, svašta mogu da urade. Mislim, to je rijetko, jako, ali postoji. Tako da, to je moj odgovor na tvoje pitanje. Ako je čovjek, on je, kako da kažem, on ima suptilno tijelo koje ja zovem duša. Ali ako nije čovjek, onda ima nešto drugo, razumije. Nela kaže, pozdrav mene, mnogo puta slušam tvoj video i mnogo mi je sve interesantno. Dobro, hvala i tebi, Nela. Barbara kaže, veliki pozdrav, želim Božo momče i svim ostalim, kasnije malo, dobro, ok. Dobro, to je to. Ako ja dobro vidim, izvinite ako sam preskočio neko pitanje, odgovorit ću, kako se zove, kasnije ako sam preskočio. Odgovorili smo na sva pitanjca i pričali smo malo o ovoj našoj slatkoj temi. Sve što bi mogao da kažem za kraj ovog video snimka je hvala vam puno što se interesujete sami za sebe. Znači, to je najbitnije od svega. Pa tek poslije ja mogu da zahvalim što gledate ovaj video, ali što se interesujete sami za sebe, znači, znajući šta je to, kako da kažem, šta je to meni ne donelo, već šta je to meni odnelo i kako se ja osjećam, ja sam siguran da ćete vi biti, znači, presrećni
kako da kažem, kada dopustite sebi da se nekako samo opustite u vašem sopstvenom biću, bez ikakvih opravdanja, definicija ili objašnjavanja, nego samo da se nekako ta opuštenost tamo unutrašnja, to je tako bitna stvar, znači to je bukvalno ko srž našeg bića, znači taj mir, taj spokoj. Bez obzira na znanje, čovjek može da ima znanja i znanja i znanja. Ja sam upoznavao ljude koji imaju razna znanja, znači jako puno toga i druga bića. Pa sam čak i za sebe jedno vrijeme mislio, znači šta ja sve tu znam, ali to je sve. Znači koliko god da znaš, u jednom trenutku znanje postaje teret. Tako da poslije toga nekako ga ne vrednujete isto. Eto. Ne morate ništa da uzimate za ozbiljno, ali vam jako predložio da uzmete sve u obzir. I hvala vam još jednom. Eto, laku noć. Ćao.